sam upan ostrljec. Ajoj, bet. Eee, bilo vrijeme, besposlice, da se maknem sa ulice. Morao sam da se snađem, neki posao da pronađem. Izbor nije bio lak, al bio sam mlad i jak. Služio sam zidarima, tu vaj brete posla ima. To je tada bilo tako, jebi ga sad nije ovako. Mješao sam valke dugo, nisam znao ništa drugo. Onda sam uz malo dara položio za zidara. Sada imam zanat svoj, joj živote moj. Zidar ima svoje muke, krivo leđa tvrde ruke. Malo para, ljutu ženu i kuću nedograđenu. Zidar ima svoje muke, krivo leđa tvrde ruke. Malo para, ljutu ženu i kuću nedograđenu. Dan, sve do plate krojim plan, ali kada dođe plata, ja računam po dva sata i proklinjem zanat svoj, joj živote moj. Zidar ima svoje muke, krivo leđa tvrde ruke. Kuću nedograđenu. Zidar ima svoje muke, krivo leđa tvrde ruke. Malo para, ljutu ženu i kuću nedograđenu. Važno, znači.
se neko povrijedi. Pa moraš prvo imati dobar alat i zaštitu. Cipele. Šta od zaštite vi koristite? Cipele, rukavice, šljem, baš toliko ne. A kada pošto... su naočale me one? Pa i naočale nekad kada je potrebno. Ovaj kamen koji sad obrađujete, zašto on služi? Za zidanje. Je li tvrd kamen? I previše. Šta mu je treba znati za žicu, kažem? Je li ima kamen žicu? Ima. Ima. Džaba te učeš ako ne znaš žicu. Šta je, koji je teži za obradu, tanki kamen ili ovaj? Što je god deblji, to je teži. Teži za obradu. Da. Kada ste spoznali da u dvorištu Malten imate ogromno prirodno bogatstvo i kad ste ga počeli koristiti? Ja, dok smo bili djeca. Znači, to je nasljedno. Od danina se koristi, koliko je bilo moguće eksploatisati zbog debljine i načina eksploatacije, pošto je bilo, Malten nije bilo nikako mašina za iskop taj vađenje, već se radilo ručno. Dok nije našli neki deblji sloj 40-50 cm, dotle se radilo. Doći mi danas imamo i špice i bagere i čekice, tako da idemo i veće i dubine i radimo. Bez obzira što nam najviše čistimo, dolazimo do dobrog materijala, kvalitetnog kamena i tako. Koliko u dubinima kamena ste radili, kako istraživanje, je to potrošno? Mi smo radili bušenja, geološko bušenja, i do 25 metara. Još uvijek je kamen dole, a mislim još dole dalje. Da je minimalno možda do 50-60 metara bi se moglo eksploatisati.